Ti si imala par nezgodnih situacija tokom emisije Narod pita. Kako si uspela da ostaneš tako profesionalna, da ne promeniš gestikulaciju lica? Da... Stvarno? Da. Ispalo je kao da te ne dotiču te neke stvari. Zanima me šta se to dešavalo iza kamera za vreme reklama. Da li su ti se Jelena i Ana izvinile? Da li ste razgovarale o toj situaciji koja se desila? Znaš kako, nisam razgovarala o toj situaciji. Pitali su me i da li sam se čula sa nekim od njih nakon emisije. Oni su bili gosti emisije Narod pita i nema potrebe privatno da se čujem ni sa kim. Tako da, o gestikulaciji, pa šta da ti kažem, nekako spremna sam na sve. Možda zbog toga nisam imala neku reakciju da sam se, Bog zna kako, iznenadila. Pogotovo eto kada je Jelena Golubović u pitanju, s obzirom da je ona reality igrač i da sam imala prilike da je gledam i na Farmi i u Zadruzi i da od nje stvarno nekako možemo sve da očekujemo. Nije prvi put da se ponela prema voditeljima nekorektno, tako da mogla sam to da očekujem od nje. A što se tiče situacije sa Anom, opet kažem, ne bih voljela to više da komentarišem, zato što ja, što nekako prolazi vreme, ali dalje se priča o toj situaciji, ja bih voljela da se zatvori ta tema i onda ću se stvarno truditi da uopšte ne komentarišem. Nisam se čula privatno sa njima i to je moj komentar. Ti si nekoliko godinama radi voditeljski posao, izgradila si neku svoju karijeru. Da li te pogađa to što sad kruže neki komentari da si zbog Ane dobila tu poziciju koju si danas dobila? Pošto se sve nekako to desilo nakon te noći. Da. Pa, šta da ti kažem, ja stvarno znaju ljudi koliko dugo sam u ovom poslu i stvarno ako neko je pomislio da sam ja dobila zbog te situacije posao, tačnije da budem deo elite, ja mogu samo da se nasmejem, zato što sam ja već dugo deo te kuće, tako da ta situacija sigurno nije bila presudna. Kako je izgledalo kada si vodila emisiju kada su gosti bili Aleksandra i Dejan? Šta se tu dešavalo za vreme reklama? Da li su oni komunicirali tajno? I oni stvarno nisu komunicirali. Meni je bilo onako, ne mogu da kažem zanimljivo jer ljudi će da se uhvate, aha, njoj je to zanimljivo, nego bilo mi je čudno. Ja sam bila u zgradi, Dejan je već stigao, kada je stigla i Aleksandar, stvarno se nisu pozdravili. To sam ja i rekla u emisiji, pitala sam ih zašto se nisu pozdravili. Nisu pričali ni tokom reklama, oni bukvalno nisu reč progovorili i biću stvarno iskreno, oni se nisu ni pogledali. Ja sam baš i u emisiji rekla, pa ako ćete se pogledate u oči, vi se niste pogledali, oni nisu želeli, tako da stvarno nije bilo nikakve komunikacije. A da li su te stavili na neke muke s obzirom da su onako davali šture odgovore? Pa nisu me stavili na muke, ali mi je krivo kada dođu gosti i tako nekako ne žele da daju neki duži odgovor, s obzirom da sam sigurna da imaju i tekako šta da kažu na neka pitanja na koje nisu želeli da odgovaraju i bili su u vezi i svašta se izdešavalo posle njihove veze. Prosto sam sigurna da imaju duži komentar, opet s druge strane razumem što nisu želeli da odgovaraju, sigurna sam da i oni žele da se ograde od nekih situacija i da se završi sa tom temom, ali naravno da mi je draže kada gost dođe i raspriča se, mislim, znaš i ti kako je to. Tako da nisu me stavili na muke, ali bi mi bilo draže da su mi odgovarali na sva pitanja onako kako oni umeju, zato što znamo i Deki kakav je komentator i Aleksandra, pogotovo u ovoj poslednji sezoni kako je i komentarisala i kako je pričala i sve, znam da bi bilo mnogo zanimljivije da su pričali, ali opet poštujem i što nisu. A da li si ti zadovoljna kako si se snašla sa zadrugarima u Beloj kući? Na način na koji si postavila autoritet, da li te slušaju, da li je to sve okej? Stvarno me slušaju. Slušaju, da kažem, poštuju, tako ću reći, poštuju me. I baš sam onako srećna što je tako i ja bih voljela da tako i ostane. I mogu ti reći stvarno da toliko uživam i da je toliko lepa atmosfera, toliko pozitivna energija u Beloj kući. Pa čak i kada, ne znam to da objasnim, čak i kada su neke teme koje nisu baš toliko pozitivne, opet se osjeća neka lepa energija. Ja moram to da kažem jer često se komentarisalo, učesnici komentarišu pa drugačije u Beloj kući, pa ovako je za crnim stolom, pa onako je. Meni je energija divna i stvarno su svi za sada sjajni
I ja se šalim tako, ja kada završim emisiju, ja kažem, joj, meni se još ostaje. Izađem pa kažem, meni se još ostaje. Tako da ja se nadam da će tako biti i u narednim mesecima. Ja bih volila. A da li ti predstavlja problem da nekoga kazniš nedeljnim honorarom ukoliko vidiš da nema poštovanja s njegove strane? Pa ne bih volila da dođe do toga, ali ako dođe do nepoštovanja, sigurna sam da će reagovati ko treba da reaguje, ali ne bih volila da dolazi do toga. Da, imali smo onu situaciju između Ivane Šopić i jednog zadrugara, gde on je... Dobro, sa razlogom je. Ona je sa razlogom definitivno, jer nema potrebe da se neko ne poštuje, pogotovo ne voditelji. I kažem ti, ako dođe do neke takve situacije, reagovat će sigurno sam ko treba. A kako ti se čini ovogodišnji zadrugari? Da li su uspeli da opravdaju taj epitet elite? Odlični su. Mislim da će tek opravdati. U samom startu imaju neke priče koje su onako i potresle i zainteresovale čitav region pa i šire. I nekako su drugačiji, svako je drugačiji, svako ima neku priču iza sebe koju, da kažem, vuče i mislim da će se svašta u narednom periodu dešavati, ali ono što mogu da vidim jeste da su već zainteresovali i da se mnogo njih već nekako, da kažem, izdvojilo.